Nemojte samo da jedete, ja bih što sam. Pa nego što... Ladno. Ju, kakav jedeni dežavu. Okej. Piša, brate. I sad i za ovim isto. Mi se piše užasno. I meni, brate. A tebi mu razredu doći. A? I kako ma, dobro. A te, brate, samo radi, nemoj se ništa, deći. Pa ništa. Tamo, i ne, tamo je tek, brate, oni su konzervativni u pičku mati. Dobri tamo, kaže pak. Tamo u 10 ništa više ne mogu raditi. Su ne retardirani jebote. Trebato ću u 15. Ne, idemo nigde dok ne bude zone. Ćao. Ljudi! Ne možeš da ideš, svi ne sa razlogom tako. Nemoj, reći Vojkicu da vidi. Šta treba se upišem u gaće? Zaboravili nas nisu sigurno, sve vreme nas gledaju. Produkcija, šta je sa ovim, brate? Pauza, produkcija. Koja fora je, jebote? Nismo jeli, nismo pišali ništa. Ako vam je smešno, nadam se da se baš slatko snimite. Jutro su imali pauze dve, brate. Da.